Hej, pozdrav drugari, nemojte da ste mi se sad kao tu zbunili, to sam ja, vaš Coa, evo me, živ sam i zdrav, i nisam teo da najavljam novu epizodu, zato što kad god najavim novu epizodu i ja vas ispalim, nažalost, ali tako je kako je to, o tome ćemo malo nešto kasnije. Sad sam teo da snimim nešto na kratko, inspirisan onim što sam vidio nešto sinoć, tako da ću vam ispričam pričicu malo i da pazite vi deco šta radite, jer mi se nikako ne sviđa ono što sam vidio sinoć, tako da krećemo ono pazite ovako, išao sam kod drugara, sinoć je bilo, znači, skroz hladno, kao što svi znate, idem ulicom, i nekih 15 metara vidim neku decu, ajde mogu da kažem tako, 13-14 godina, momci, i par devojaka, to bilo, to su znači sve deca, tako 14-15 godina, sede tamo, i jedan mali među njima je bio onako ćelav, onako na keca skroz ošišan, sedi za biciklom, majica, onako utego se dečko u majčicu, ono kao na bicikli, a napolje, ono, da se smrzneš, pošto znam, nosio sam i prsluk i nije bilo dovoljno, ali mali batica je na bicikli onako bio utegnut u majčici, i odjednom čujem pitanje koje glasi ovako: šta misliš da počnem da koristim steroidi? Steroidi. U trenutku sam se zapitao šta mi je tu više čudno, da li to što je batica je u majčici, a napolje je skoro pa minus, ili hoće da koristi steroidi, ili ima 14-13 godina, tek se razvija, a razmišlja o steroidima, uz to ima onako malo blentavu facu, i onda dolazim do zaključka, to je da u njemu čuči mali drvoseča i mali bilde, koji će eto za par godina da bude jedan od sirovina koji će tako da ide po gradu kao ono, ja koristim steroidi, steroidi. Pazite šta radite, deco, niko nije preporučio sa 14 godina da idete po tim nekim teretanama, jer tek se razvijate. Ne koristite steroidi, ne koristite ni steroide, već pustite svoje kosti da se pravilno razviju, a onda će biti vremena i za teretanu, verujte mi. Prošao sam jako s tu fazu, eto, kad se ono primaš i ložiš da kao dižeš neke tegove, pa si kao nešto jak. Eto, to je to što sam hteo da vam ispričam ukratko, a sad nešto o meni i da vam kažem. Da sam ovih dana snimao klip, vlogeri, dosta nas vlogera se skupilo, radimo zajednički neki projekat, onda sam snimao iz Permiće, ja sam jedan od novih, onda radim po 10 sati, onda sad spremam, počinje mi druga sezona YouTube Extra Time, posle letnje pauze krećem opet da radim emisiju, tako da eto, tu sam svuda negde, možete mi vidjeti po gradu koji Smedereva da me gleda, radimo od 6 do 4, svaki dan 7 nedelje, tako da sam ono kao pun obaveza, a kad snimim, ne brinite se, nisam otišao s YouTube-a, tu sam, evo iznad da sam snimio ovaj klip zbog steroidi, tako da ono, hteo sam da vam kažem, a nisam hteo tu priču, eto, da zaboravim pa da ne iskoristim za ovako nešto, to je to. Šerite klip, lajkujte stranicu, subscribeujte mi, imam i dalje subscribera, dosta, mislim, pune se, iako nisam toliko aktivan, ali eto, proširite ovaj klip, čisto da mala deca ne bi počela koriste steroidi. Pozdrav, drugari, evo jedan mi je rekao, dečko, da vam nedostaje to moje pozdrav, tako da pozdrav, i čujemo se uskoro.